Bilo da je u pitanju direktor kompanije, kapiten sportskog tima, vođa nekog projekta ili vatrogasaca, svi se suočavaju sa iskušenjima. Kako ih savladati? To se ne uči u školi. Da bi neko postao lider, potrebno je da prvo ima svoj tim, da veruje u svoj tim i da konstantno ulaže u edukaciju tog tima. Dakle, smatram da je edukacija tima, ljudi, najbitnija stvar da bi neko bio lider. Dakle, nije bitno da taj lider bude najpametniji, najbolji u grupi, već da stvori atmosferu gde će drugi ljudi, gde će ceo taj tim moći da napreduje i da se konstantno usavršava. No, ne mora da znači uvek da će direktor biti dobar lider ili šef. Lider može biti otac u porodici, komšija ili neki naš poznanik. Lider ne mora biti na čelu firme. Lidera odlikuju njegove osobine, njegov stav, njegov motivišući duh za ostvarenje cilja i njegova želja da sa svojom grupom ostvari veliki uspeh. Da li mladi danas smeju da budu pametniji od šefa? Pa ja bih rekla da mladi ljudi treba da steknu što više znanja, da budu što svestraniji i da se trude da budu što bolji i u tom nekom smislu što pametniji recimo. Pa na kraju krajeva mislim treba da se trude da budu ono što jesu i to će pravi lideri da prepoznaju. Šefovi treba da budu više u svrsti lidera, da im pomognu da rastu i da se sa njima razvijaju, tako da bih rekla da steknu što više znanja. Mladi ocenjuju da je liderstvo i način borbe protiv korupcije, zapošljavanja preko veze, nepotizma. Nažalost, korupcija ima svuda. Mislim da nije to problem samo kod nas, ali lideri će na kraju ipak bolje proći, zato što smatram da će njihove osobine biti ključne koje će da ih istaknu u našem društvu. Verujete da bez obzira na korupciju, nepotizam, zapošljavanje preko veze, da lider svakako može da uspe i u domaćoj i u stranoj? Da, smatram da ako lider ima dobru inicijativu i ako je dobro organizovan, ako ima svoj plan, da može da postigne mnogo više od onoga što ljudi koji već imaju, da kažem, neki stepenik ispred mogu. Glavna poruka je da se niko ne plaši neuspeha, da se ne plaši pokušaja, jer svi moramo da pokušamo dosta, dosta puta pre nego što uspemo i pre nego što postignemo neki zaista veliki uspeh. Više od 100 delegata primere dobre prakse pronalaze na konferenciji u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Prvenstveno potrebno je da veruju u onu ideju u kojoj su posvećeni, da posvećeno rade svoj posao, onda će to drugi ljudi da osete od njih. Ukoliko svakog dana se trude da uče nešto novo, ukoliko rade na sebi, jednostavno put do liderstva ne može da im izbegne. 17. po redu konferenciju Novi lideri organizovala je studentska organizacija AIZEK. Osim u Nišu, bit će u još nekoliko gradova Srbije.